Zdravo, Ivana, divno izgledaš danas. Hvala. Reci mi, da li si spremna za Hype zvezde i kako je došlo do poziva? Pa dobro, ja imam baš dobru saradnju sa Hype produkcijom i često se odazivam njihovim pozivima, što serijama, što filmovima, što emisijama, tako da nije bilo teško odlučiti. Lidija Vukićević je bilo prošle nedelje. Kako je bilo? Da li si ti pričala sa njom? Je li ti dala neki savjet? Da li ćeš biti stroga? Šta ti je rekla? Nije mi ništa pričala, nismo se čule. Znam da isto radi jednu seriju za Hype u Sarajevu, tako da nismo mnogo pričale na ovu temu, ali radujem se da se iznenadim šta me čeka. Kako ćeš ti biti danas? Evo, sve, pretpostavljam, to zanima. Stroga, ali pravična. Ne, šalim se, ne znam. Suštinski, ja mislim da je tu poenta da se mi čujem ja, da se mi zabavimo, da to bude onako lepo, da bude srećno, nasmejano, zabavno, tako da trudit ću se da tako i bude. Kako si ti kada je muzika u pitanju? Znaš li da pevaš i koliko je važno? Svi znamo da je zapravo važno jedan glumac da zna da peva dobro. Ne, znam da pevam, stidim se da pevam, ne pevam u javnosti, ali se ne stidim da se veselim. A čekaj, kako se stidiš? Sad me to jako zanima, ipak si glumica. Pa, zato što to nije moje polje delovanja, tako da, mislim, kao mogu da pevam, znam da pevam, učila sam na fakultetu, ali više volim da glumim nego da pevam. Šta najviše voliš da slušaš kada izađeš u kafanu, onako da se opustiš sa društvom? Toma Zdravković, Lepa Lukić, šta god. Jel lomiš čaše? Ma kako da ne lomim? Imam čak i snimak da to i dokažem, ali neću. Sad moram da se osvrnem malo na tvoju glumačku karijeru. Veliki uspeh za tebe. Prošle nedelje u Los Angelesu sa velikim svetskim glumcima si bila rame uz rame. Jeste. Premijera filma Gospodar Oluje. Kakvi su utisci? Pa mislim, još uvijek ne znam šta me je snašlo. Znam po razgovoru sa produkcijom i sa rediteljima, znam samo da je film jako dobro prihvaćen, da su kritičari oduševljeni, da su bioskopi, jer su došli na screening sam premijere, bili toliko oduševljeni da je sada povećan broj za troduplo gde će se sve puštati film u Americi. Mislim, mogu samo budem zadovoljna, presrećena i prezrećena. Jel se ostvario tvoj san i koliko razmišljaš o toj inostranoj karijeri? Šta misliš o tome kao jedna mlada glumica? Pa mislim, svi sanjamo nešto veliko i sanjamo nešto veće nego u čemu smo se zadisili, ali svakako sam zahvalna na ovome što sada imam ovde i ne bih to menjala nikada ni za što u životu. Ako se prošire granice za mene lično gde ću raditi, why not, ako ne, opet zadovoljna sam, srećna sam, zahvalna. Šta još možemo novo da očekujemo tebe u narednom periodu? Svašta nešto upravo za Hype. Srećno i gledamo te uskoro. Hvala.